desilo se to da je bio upaljač ispod sedišta u biznis klasi. To je počelo da dimi. Kapetan je rekao definitivno diverzija, za pola sata na najbliži aerodrom. Koje još benefite imate? Popusti na letove za nas, za članove naše porodice i za prijatelje. Popuste po restoranima, po hotelima, bazenima i tako dalje. Šta bi poručila svim našim ljudima koji bi želeli da se oprobaju u ovom poslu jednog dana? Probaj, pokušaj, daj priliku, a uz to imaju priliku da proputuju svet. Pozdrav i dobrodošli u dugu po redu epizodu podcasta Dubai na balkanski način. Danas pričamo o jednom od najzanimljivijih poslova u Dubaju, životu i radu kabinskog osoblja. Moja gošća je Hristina, stewardesa koja radi za jednu od najpoznatijih aviokompanija na svetu. Kroz razgovor ćemo proći sve, od procesa prijave i obuke do letova, naravno putovanja, izazova i života u Dubaju iz njene perspektive. Hristina, dobrodošla. Bolje te našla, hvala ti mnogo na pozivu. Hristina, hajde, voljela bih odmah na samom početku da razjasnimo gledalcima. Dakle, ti si u Dubaju nešto više od 3 godine, ali si u avijaciji malo duže, dakle od 2017. kada si krenula da radiš za Qatar Airways. Da, baš tako. Reci mi, otkud uopšte ideja da se prijaviš? Da li je posao stewardese bila neka tvoja dugogodišnja želja možda ili se sve desilo spontano? Pa jeste bila želja koja se javila još u osnovnoj školi. Sećam se da sam pitala tatu koju školu da upišem da bih bila stewardesa, pa je on rekao, bit ćeš polako. I onda se desilo, mislim, to je bio, da kažem, sticaj okolnosti. Saznala sam da Qatar Airways ima Open Day u Beogradu, tako sam se prijavila 2016. u novembru, 2017. u februaru pristupila kompaniji, odnosno postala član njihovog kabinskog osoblja, letela 2 godine, zatim se vratila u Srbiju, provela 3,5 godine u Srbiji i onda neočekivano došla u Emirates 2022. Tako je, dakle ti si posle Qatar Airwaysa napravila malu pauzu i onda se nakon toga prijavila ponovo, međutim ovoga puta za Emirates i aplicirala si iz Beograda. Kako je izgledao taj proces od same prijave pa do trenutka kada si saznala da si dobila posao? Prijava za Emirates je bila nešto drugačije u odnosu na onu za Katar, zato što je to sve bilo nakon pandemije, pa se dosta toga odvijalo online. Moram da priznam i zahvalna sam zaista tim drugaricama, nekoliko njih mi je poslalo link čim je saznala da Emirates ponovo zapošljava i nekako uopšte bez ikakvog plana da ponovo letim i uopšte plana da se selim iz zemlje, to mi je više bila kao backup opcija. Bilo je, znači, online prijava, zatim je test iz engleskog bio online, bila je neka aplikacija koja onako izbaci random neko pitanje na koje ti imaš 1 minut vremena da odgovoriš, ti se odgovori šalju i onda kako, to prolazi, da kažem, proces selekcije. Jedino uživo je bio finalni intervju. To su organizovali onako 1 po 1, opet kažem, zbog svih tih mera koji su i dalje postojale i to je, znači, bio negde maj mesec, krajem jula sam dobila poziv i krajem avgusta došla u Dubaj. Divno. Reci mi, sećaš se onda tog trenutka kada si saznala da si primljena, kako je porodica reagovala kada si im saopštila da ponovo odlaziš, međutim ovoga puta za Dubaj? Pa nije njima bio problem da li je to Dubaj ili šta god, nekako oni su znali da ja stvarno nisam imala želju da odlazim iz zemlje, ali prosto situacija je bila takva. Nisam imala baš najbolje iskustva po pitanju drugih poslova u Srbiji i onda smo nekako svi bili svesni da je to možda ne jedino, ali jedno od rešenja u tom trenutku najprihvatljivije i veći sam stres, imam utisak ja doživjela nego oni. Sećam se kad me je pozvala regruterka i pitala da li si još uvijek zainteresovana da pristupiš Emiratesu, da sam rekla da, kao i stopa, spustila slušalicu i počela da plačem. To mi je baš onako bio stres, zato što opet kažem nisam išla sa tim ciljem, to je više bila kao rezervna opcija, ali eto, na kraju se ispostavilo da je bilo dobro. Razumem te totalno i mislim da svi mi koji odemo znamo kako izgleda taj osjećaj. Reci mi, kada si dolazila u Dubaj, kako su ti bile očekivanja što se tiče posla i uopšte života u Dubaju i koliko se razlikovalo negde od stvarnosti koju si ovde videla? Iskrena da budem, s obzirom na to da mi se Doha kao grad uopšte nije naročito dopao, iskustvo rada u Qatar Airwaysu mi isto nije bilo najsjajnije, nisam imala velika očekivanja. Dala sam sebi priliku da probam i ukoliko stvarno vidim da to nije to, da se ponovo vratim kući. To je nekako možda i ona najbolja strana što uvek znaš da imaš gde da se vratiš, pa si onda malo i rezervisan da vidiš kako zapravo stvari ovde funkcionišu.
Dubai me prvo oduševio, nisam to očekivala, nekako u mojoj glavi je to bilo, ja opet se vraćam u pustinju, to je negde bilo u glavi, ali zaista ovaj grad je fascinantan i evo 3 godine kasnije shvatam koliko zapravo ništa od ovog grada još nisam videla. A sam, da kažem, ulazak u firmu, opet negde sam znala šta taj posao zahteva i baš kao što rekao, bila sam onako rezervisana da vidim u kom pravcu će to ići, da li u pravcu Qatar Airwaysa ili ipak je malo bolje ovog puta. A to jako često čujem kada se radi o poslu stewardese ili stewarda, da se ljudi prijave iz te radoznalosti i onda se vremenom zaljube u posao. Sad, mnogi misle da je postati stewardesa vrlo lako, ali kako zaista izgleda taj proces selekcije od trenutka prijave pa do prvog dana u uniformi? To je vrlo dugotrajan proces i ja bih rekla možda i najstresniji deo čitavog ovog posla, zato što ne postoje određena pravila koje neko može da nauči i da kaže aha, ako ispoštujem ova pravila sigurno ću dobiti posao. Negde je priprema 50%, ali drugih 50% je samo sreća. To, s obzirom na to da imam YouTube kanal koji sam još pokrenula za vreme rada u Qatar Airwaysu, zaista o tome toliko i pričam, jer nekako ljudi uvek kažu, a šta još? Koliko god da se dobro pripremite, uvek postoji taj faktor da li ćete se dopasti regruteru, da li je to vaš dan ili nije vaš dan, zato kažem nemojte da se stresirate, budite to što jeste, ako treba da bude, biće. Ono što jeste zapravo bitno jeste ta priprema u smislu kako da se obučeš za taj open day, kako da namestiš frizuru, kako da se našminkaš, na koji način zapravo treba da odgovaraš, a to je ono što kažem, to je nešto što je prihvatljivo, što je ljubazno, što opet štiti interese firme i to će svako na kraju da svaka firma zapravo očekuje od kandidata. Kada dođeš u Dubai, sve je nekako na gotovo. Firma je obezbedila avionsku kartu, smeštaj, osobu koja te dočeka na aerodromu otprati do smeštaja, otvaranje bankovnog računa je vrlo jednostavno. Znači, bukvalno je sve nekako na tacni i to je ono što čini zapravo taj deo posla, selidbe iz jedne zemlje u drugu, odnosno promenu posla, mnogo lakše i da kažem, bar taj deo ne iziskuje dodatni stres. Sama obuka traje 2 meseca. Na obuci se rade safety procedure, security, prva pomoć, pa između ostalog i taj servis, što je u stvari jedina stavka koja se vidi, a stiže na samom kraju. I to može da bude vrlo intenzivno za one koji se nisu susretali sa poslovima u oblasti hospitalitija ili koji nemaju čak i nikakvo radno iskustvo, za one koji nisu baš bili u kontaktu sa engleskim jezikom, odnosno terminima iz avijacije i to je možda najveći šok, jer zaista je veliki broj procedura koje treba da se nauče na pamet i to je sve totalno nova terminologija, tako da to je u stvari najstresniji deo. Ljudi misle da je letenje postaje rutinska operacija kasnije, dok se sve ovo prvo prođe. Znači, dok obučeš uniformu, prođe jedno mini školovanje Tako je, da. I ta obuka deluje kao jedan ozbiljan trening. A reci mi, koje su to iz tvog iskustva najvažnije stvari koje kompanije traže od kandidata? Da li je to ono standardno izgled i visina ili možda poznavanje jezika ili način komunikacije? Pa ima svega, hajde da kažemo da je sve to važno, ali ništa od toga nije presudno. Zaista, naravno, postoje određeni standardi što se tiče visine, znači boss, ajde da kažemo ženska, muška osoba, kako god, kada se uspne na prste, treba da dohvati vrhovima svojih prstiju 212. Znači, to je propisan standard. Sada Emirates doduše ima i standard za visinu, mislim da je 160 minimalna visina, jer pretpostavljaju da ovi ispod 160 ne mogu baš toliko da dohvate. Zaista, onda taj IBM im je važan da bude u granicama normale, ne zato što se tu radi o nekoj diskriminaciji, već zato što je posao izuzetno fizički naporan i njima je zaista prioritet da crew od samog starta bude dobrog zdravlja. To je ono što proveravaju, radi se skener pluća, kičme, vida, sluha, tako dalje, to su sve zaista važne stvari, zato opet kažem, kada me neko pita da li će da provere,
pa to je važno. Neko ko ima ozbiljnih problema sa kičmom, zaista ovo može da bude prepreka zato što stajati 10 sati na nogama na 10 km iznad zemlje gde je nekako još, da kažem, gravitacija još jače radi, može da bude izuzetno naporno, a to nije jedan let, to je 7, 8, nekad i 10 letova mesečno. Kad kažem letova, mislim odeš i vratiš se, što znači 20 sektora i to uopšte nije naivno. Tako da su to neke vrlo važne stvari, ali njima je nekako najbitnije u ovom poslu ta srdačnost, ta dobrodošlica, taj osmeh, ta volja i spremnost da se radi sa ljudima. Raditi sa ljudima je verovatno jedan od najtežih poslova na svetu. I onda kada se tu još nađu ljudi iz stvarno različitih delova sveta, jer Emirates leti na preko 150 destinacija širom sveta, različite nacionalnosti, različite religije, različita vaspitanja i tako dalje, tu treba biti dovoljno tolerantan da sa svima njima uspostaviš komunikaciju, a da nekog slučajno ne uvrediš, jer nešto što je, na primjer, za nas normalno, za nekog drugog nije. Sad, zanima me da li postoji neki praktični deo pre nego što dobiješ posao, recimo test letovi ili simulacije? Tako je. Za vreme treninga imamo te simulatore gde vežbamo sve moguće situacije poput evakuacije, smrtnih slučajeva u avionu, eventualnih požara i tako dalje, bukvalno sve što može da se desi na jednom letu, zaista smo za to pripremljeni, zato ta obuka toliko dugo i traje i sve to se i ocenjuje. Vrlo je važno da crew u svakom trenutku bude priseban i da negde, koliko god mi to ne koristili svaki dan, negde je važno da to bude, kako ono kažu, muscle memory, da ostane negde u malom mozgu i da se prosto javi kao znanje i kao sposobnost u trenutku kada se nešto od toga desi. Koje su to onda neke najvažnije osobine koje bi osoba trebala da posjeduje da bismo mogli da kažemo da je dobar član osoblja? Da li su to, poznavanje tih nekih sigurnosnih procedura ili je to taj rad sa putnicima ili možda snalažljivost u nekim stresnim situacijama, kao što si pomenula? Sve. To je miks svega toga. Opet, kao što kažem, nekako je najveći fokus na taj hospitality, odnosno na to da budemo ljubazni, fini, uslužni i tako dalje, ali dok sve to radimo, negde uvek jedno uvo, jedno oko sluša šta se dešava i prati šta se dešava u okolini, to je nekako ta veština. Nema spavanja na dužnosti, ni bukvalno ni u prenesenom značenju, što znači da stvarno je vrlo važno da čovek bude svestan svog okruženja. Navešću kao primer, kada prelazite, recimo kada putujemo za Australiju, za Novi Zeland, iznad vode smo cela 2,5, možda čak i 3 sata. Ne daj Bože nešto da se desi, najbliži aerodrom nam je na 2 sata. Tako da to uopšte nije situacija u kojoj možemo tek tako da pustimo pa šta god. Svaki neuobičajen miris u kabini, sve nešto što može da bude sumnjivo, što nije standardno da se čuje ili vidi ili oseti u kabini, zapravo može da bude izvor velike opasnosti. Imala sam i tu situaciju i zaista u tom trenutku je nekako važno da čovek bude priseban, tako da ljudi koji su po prirodi paničari, koji se svega plaše, zapravo i nisu baš idealni za ovaj posao, koliko god se činilo da je to samo kao chicken beef, pa ćemo lako. U tim situacijama zapravo je vrlo važno da čovek ostane pribran, da može da baš onako bude nezgodno, ali imamo znanje, imamo veštine, prošli smo trening, uostalom svi radimo zajedno kao jedan tim i udruženim snagama zaista mislim da većina situacija može da izađe na dobro. Pa hajde onda sad kad si već pomenula to, voljela bih da mi kažeš da li si imala neku neprijatnu ili čak možda stresnu situaciju i kako si reagovala u tom momentu? Pa da, tek što sam počela da letim za Katar, mislim da je bilo možda neke 2-3 nedelje i desilo se to da je bio upaljač ispod sedišta u biznis klasi, pošto su tamo na električna sedišta, kako je putnica pomerala sedište, to je počelo da dimi. Zavarničilo je i čim se javi dim, ja kažem gde ima dima, ima i vatre, sva sreća, crew u biznis klasi je odreagovao na adekvatan način i informisali su kapetana. Kapetan je rekao definitivno diverzija, za pola sata na najbliži aerodrom, posle toga idemo preko vode, ne želim da razmišljam šta se dalje dešava. Dobili smo informaciju od perserke da slećemo, da pripremimo kabinu, iako smo mi
bili tek 2 sata u letu i putnici su shvatili da nešto nije u redu, ali naravno, znate kako kažu, idi kroz život osmehom stewardese koja zna da nešto sa avionom nije u redu. To je taj moment da ti nije svejedno, iskreno, meni je kuvalo u stomaku u tom trenutku, ali nemaš gde. Ti se nalaziš tu gde se nalaziš i nemaš gde. Tvoje je samo da ostaneš pribran i da razmišljaš. Dobili smo informaciju da će biti normalno sletanje, neće biti evakuacije, ali s obzirom na to da se radi o periodu od pola sata, svašta može da pođe po zlu i tu se onda u stvari vidi ta ličnost, odnosno ko kako reaguje i ima iskusnijih ljudi koji opet u takvim situacijama onako znaju na trenutak da se izgube, pa im je onda potreba neko i kao podrška. Zato je uvek važna ta simultana komunikacija između članova posade kako bi sve to teklo kako treba i na kraju rezultat bio pozitivan. To meni onda stvarno pokazuje koliko vi u stvari ozbiljnu odgovornost nosite na tom radnom mestu. Reci mi, da li ima nekih smešnih situacija sa putnicima? Pa ima ih vrlo često i mislim sada crew ima među sobom uglavnom neke interne šale, interne fore koje se tiču putnika, ali naravno to nikad se ne svodi na to da se nekome rugamo jer razumemo i da neko možda prvi put leti i da se plaši letenja. Verovala ili nekoliko god ljudi lete i dalje veliki broj se plaši letenja i onda su to neki ili čudni zahtevi ili neka čudna ponašanja u smislu da ne znaju da otvore vrata od toaleta, pa je onda to kako ne znaš. Mislim da to je nešto najčešće. To je najčešće, jeste. Tako da, mislim, mi volimo u suštini smešne situacije. Ja često volim da se našalim sa putnicima i da bi ih opustila i prosto da bismo stvorili tu neku komunikaciju, jer opet što kažem, koliko god da smo mi tu zaduženi, recimo znam da mnogi pitaju zašto moramo da podižemo zavesice na prozorima, zato što putnik je moje oko u tom trenutku, u tom delu kabine koji ako primeti da se recimo motor dimi ili da je video možda se motor zapalio, šta god da je primetio da nije kako treba, on je taj koji će me pozvati i reći ja mislim da ovo nije normalno, možeš li da proveriš. I to zaista može da spasi život svih ljudi u avionu. Neretko se dešava, pogotovo kada letimo na zimske destinacije, čuveni de-icing koji radimo, odnosno to prskanje tom hemikalijom da se ne bi zaledila krila zbog veoma niske temperature i onda se desi da putnik primeti da je opet i ostao deo leda na krilu ili nešto tome slično i to je zaista od životne važnosti, tako da zato volim da uspostavim tu komunikaciju sa putnicima kako bismo stekli poverenje jedni u drugi i kako bi oni zapravo imali slobodu da mi kažu ukoliko primete da nešto nije kako treba. Znači mogla bi da napišeš knjigu priče iz kabine. Da, mislim da je to greška što nisam počela na vreme da pišem jer sam sigurno dosta toga zaboravila, ali ja verujem da na svakom letu ima neki događaj koji može da se zabeleži. A koliko se vodi računa kada je reč o izgledu i uniformi? Da li postoje neka striktna pravila kada je reč o šminki, frizuri, manikiru? Tako je. Postoje striktna pravila, jasno napisana u knjizi. Čak i postoji department koji se time bavi, Image and Uniform. Postoji čuvena fashion policija, kako mi zovemo u Emiratesu, te dame koje svaki put kada se mi check-inujemo za let, one stoje tamo, proveravaju da li nekome uniforma nije po standardu, frizura, šminka, šta god da tu eventualno nije kako treba da bude i po pitanju toga znaju da budu vrlo striktni. Opet kažem, i tu dolazi i kilaža i tako dalje, zato je važno da suknja ne postane tesna ili kratka, da kosa ne bude raštrkana na sve strane, da ne može da se nosi roze, ruž, ako je standard isključivo crveni, da nokti nisu duži od pola centimetara iznad vrha prsta i tako dalje. To su neki standardi koji su jasno definisani od strane firme i tu nema odstupanja. Da, i to je onda jednostavno deo njihovog brenda, jel tako? Tako I mislim je. da je to ono po čemu su oni jako poznati. Ne znam, meni su, na primjer, stewardese uvek tip-top i šminka i frizura, naravno nezaobilazan osmeh, ali pretpostavljam da nije jednostavno spremati se i izgledati savršeno u 4 ujutru, jel tako? To nije jednostavno, a još je teže ostati takav posle 17 sati leda i toliko grada i tolikog broja provedenih sati u avionu, to mislim da je možda još i teži deo, ali nekako svi se trudimo da budemo u tim granicama
tih standarda, jer prosto kao što si rekla, mi jesmo brand ambasadori firme za koju radimo i ljudi vole kada prođemo aerodromom da nas slikaju, da nas snimaju, tako da niko ne želi da se pojavi na društvenoj mreži neadekvatan. Da, tako je. Reci mi onda baš iz tog razloga vodimo do mojeg sledećeg pitanja, koliko je posao zapravo težak fizički i psihički? Težak je i fizički i psihički. Psihički opet zbog tog rada sa ljudima koje sam rekla i stvarno raznoraznih situacija koje mogu da se dese u avionu. Tu bih dodala i ono otežavajuću okolnost što većina živi daleko od svojih porodica, većina je usamljena, koliko god bio lep taj deo putovanja svetom, ti ne putuješ svetom sa nekim svojim, nego su to ljudi koje si upoznala danas i koje sutra kad sletiš, verovatno više posle toga nikada nećeš videti. To je nekako taj psihički deo koji vrlo često zna da bude problem. U početku te vozi taj adrenalin, ushićen si, srećan si, onda shvatiš da zapravo sve to što proživljavaš bi bilo lepo da proživljavaš sa nekim svojim. Što se tiče fizičkog dela, iskreno, meni najteže padaju noćni letovi. Opet kažem, pričam u svoje ime zato što postoje ljudi koji su noćne ptice i onda njima noćne smene više odgovaraju. Noćni letovi, veliki broj radnih sati, čak, evo uzet ću za primjer i ove najkraće turnarounde koje imamo od koji su od recimo sat vremena. Tih sat vremena nije sat vremena tamo, sat vremena nazad. To je 2,5 sata check-in pred let. Vrlo često postoji neki delay pola sata, sat, nekad i više iz različitih razloga. Let, iskrcavanje putnika još nekih sat i po 2 na zemlji, novo ukrcavanje, novi let od sat vremena, opet iskrcavanje, priprema aviona i onda na kraju kad se sve to sabere to više nije 2 sata, to je 8 sati smena. A da ne pričamo o letovima, kao što sam ti spomenula, Novi Zeland, 16-17 sati let, vrlo često zna da izađe na 22, 3, nekad i 4 sata gde si na dužnosti. Naravno, na tim dužim letovima postoji vreme predviđeno za rest, ali na letu od 17 sati imati rest 3-4 sata je ništa naspram cele dužnosti od kad si ustala do kad si opet stigla u hotel, 24 sata, tako da to može da bude izuzetno naporno, da ne pričamo što postoje letovi na kojima su putnici poprilično zahtevni, pa onda je i tvoje angažovanje mnogo veće nego što bi možda inače bilo. Vrlo često ne stignem vodu da popijem po nekoliko sati, zato što stvarno veliki je broj zadataka koji imaš da obaviš u toku leta i opet, kao što rekao, postoje različiti zahtevi putnika i to sve se skupi jedno na drugo i ti ni ne primetiš da 3 sata nisi gutljaju vodu uzela. Super si to objasnila, mislim da mnogo ljudi misle da je sve samo glamor i putovanja, u stvari tu postoji mnogo toga što mi ne vidimo, što se ne vidi s polja. Kako onda baš upravo iz tih razloga uspevaš da održiš balans između poslovnog i privatnog života, s obzirom na česta putovanja i promene ritma? To jeste jedan od većih problema, zato što pogotovo kada je roster, odnosno taj raspored letenja onako malo suzbijen, slobodni dani se svode na to da operem veš, očistim kuću, eventualno odradim trening u teretani, pokušam da spavam kako bi se odmorila za sledeći let i opet kažem i to utiče na onaj psihološki deo i što se tiče emotivnog statusa, pogotovo ljudi koji nisu u sferi avijacije, vrlo često ne mogu da razumiju da je neko umoran, da nije tu po nekoliko dana, da ne može da se javi u bilo kom trenutku i tako dalje. To je jedna otežavajuća okolnost, znači uspostavljanje tih emotivnih veza. Iako svaka čast koleginicama koji imaju muža, decu i tako dalje, njima se divim, to je tek, ja ne znam, neki naredni nivo. Prijatelji, pogotovo kada je većina prijatelja iz iste delatnosti, to uklopiti rostere je skoro pa nemoguće i onda sve to zapravo utiče na to da moraš mnogo snage, mnogo energije da uložiš i da kažeš ok, ja moram ovo da izguram, biće bolje. Postoje čak i sezone koje su normalno, da kažem, više zauzete, u smislu puniji su letovi, mnogo ih više ima, tipa u toku leta kada idu ljudi na odmore ili recimo sada će uskoro krenuti ta sezona, kraj novembra, početak decembra, oko Božića, Nove godine i tako dalje. Jeste.
Da, sad kad si pomenula rostere, rasporede, da li postoji neki fiksni raspored svakog meseca koji se prati ili je to nešto što se menja iz meseca u mesec? To se menja iz meseca u mesec. Emirates svakog 16. u mesecu objavljuje raspored za naredni mesec, što verujem da je dobro, zato što ti 2 nedelje unapred imaš predstavu šta će se narednog meseca dešavati. Naravno, postoji i opcija zamene letova, ukoliko po pitanju legalnosti, broja sati, slobodnih dana i tako dalje se ne narušava taj neki standard, postoji ta mogućnost. I to je opet, da kažem, možda i prednost i mana. Prednost je što nisi u nekom šablonu, ali opet s druge strane je mana što vrlo često propuštaš rođendane, propuštaš bitna slavlja, kada su svi slobodni vikendom, ti vikendom radiš, ali s druge strane kada svi idu u ponedeljak ujutru u 8 sati na posao, ti možda imaš baš slobodan ponedeljak. Tako da to je i prednost i mana istovremeno ovog posla, a to je što ne postoji nikakav šablon. Sve je onako, od meseca do meseca je sve novo iznenađenje i verujem da je to nešto što zapravo dugo ljude održava u poslu. Ok, ovog meseca možda nisam imala najbolje letove, ali sledećeg dobijem, pa se onda malo primirim, budem srećna i tako dalje. Layoveri služe za to da se obiđu gradovi, da se odradi dobar shopping, zaista da se upoznaje nova kultura, novi ljudi i onda svako nađe, aha, ovaj layover mi je za to ili to. Ukoliko neki layover do sada nema šta da se radi, nije baš shopping mesto, onda spavamo. A da li onda stvarno ima vremena da se istraže gradovi tokom tog layovera? Pa i za to treba onako baš se dobro organizovati. Kada su layoveri duži od 24 sata, nekako je to onda onako fino, tu već može. Kada je 24 sata, tu treba obratiti pažnju na taj tajming, jer se vrlo često dešava da, ne znam, to je bilo rano jutarnje poletanje iz Dubaja, recimo, dok smo stigli tamo, mi smo već umorni jer smo se probudili u sred noći, ali tamo je dan, ima da se iskoristi i sutradan kada ustanemo mi faktički treba da se spremamo za povratak, tako da vrlo često nema spavanja, nego ono, ajde da iskoristimo dan, da idemo nešto lepo da pojedemo, da kupimo, da vidimo i tako dalje. I onda se i taj umor akumulira kasnije, pa oni slobodni dani služe da se oporaviš. Meni to zvuči kao win-win. Zaista radiš, putuješ bez da plaćaš avionsku kartu, ali verujem da nije lako, da ne znaš bukvalno gde će alarm da te probudi. A reci mi, da li možeš da biraš destinacije ili to ipak nešto što kompanija određuje? Pa postoji i taj bidding sistem gde možeš da izraziš svoje želje, što ne znači da će tvoje želje biti uslišene i to je, opet, kažem, dobra strana, što ako ništa drugo, bar kažeš, aha, ja bih želela to i to da radim, pa postoji mogućnost da dobiješ, ali mislim da je mnogo veća prednost ta mogućnost zamene letova, pa sada neki let koji ja ne volim da radim, a ti voliš, a imaš let koji bih ja voljela da radim, možemo tako je, da zamenimo let. Super, znači ipak ima malo fleksibilnosti, ali ne može baš, ja bih Pariz svakog petka. Tako je. Tako. Okay, koja destinacija ti je ostala u najlepšem sećanju? To mi je uvek teško da odgovorim. U Evropi definitivno Rim. Rim je najlepši grad na svetu. U Aziji bih rekla Singapur. Singapur me izuzetno podsjeća na Dubaji. S tim što je Singapur malo zeleniji. Da, ali isto zaista čisto, savršeno, moderno. Singapur kao da nije Azija, takav utisak imam. Volim Australiju, volim Novi Zeland. Fenomenalna hrana, takođe mnogo zelenila, čist vazduh, priroda, voda, zaista prelepo. Iskreno nisam naročito veliki ljubitelj recimo američkog kontinenta, to sam gledala da izbegnem kad god sam mogla, ali recimo u Africi sam voljela da radim letove za Johannesburg, za Južnoafričku republiku, tamo je najbolji steak na svetu i najbolje vino i izuzetno jeftino i kao što rekao, opet postoji, tamo nije naročito bezbedno da se ljudi kreću samostalno, ali smo mi nekako bili, naš hotel je bio u tom kraju koji je nekako osiguran više, pa onda lepo možeš da prošetaš do restorana, pojedeš dobar steak i nekako, eto, to je ono cilj zbog kog si otišao na taj layover. Super, ali ako te nema par dana, znamo Kristina je u Rimu, je li tako? Da, verovatno. Kristina, da li se sećaš svog prvog leta i kakav je bio osjećaj kada si prvi put stala pred putnike u uniformi?
Pa sam taj čin oblačenja uniforme jeste onako uzbudljiv. Ne mogu da se setim da sam imala neku naročitu tremu. Nekako je opet i olakšavajuća okolnost što posada sa kojom radiš je dosta iskusnija od tebe i ti si tu više da učiš. Dobra stvar je što i u Kataru je toga bilo, ima toga i u Emiratesu, postoje ti supi letovi, odnosno obzervacioni letovi, gde ti zapravo nemaš nikakvu dužnost, tvoje je da prođeš sa supervizorom ili personom kroz avion, da vidiš gde se tačno nalazi lokacija ove opreme koja nam je potrebna u smislu kiseonika, aparata za gašenje požara, medicinskih, kao što imamo, lekova, pomaga, tako je. I da kažem, to je primarno. Ukoliko želiš, možeš da pomogneš kolegama u toku servisa, čisto da stekneš osjećaj na koji način se komunicira sa putnicima. Jedno je sterilno okruženje poput trening koledža, gde se sve to onako radi knjiške, a drugo je kada ti dođeš na let, pa onda putnik ima neki specijalan zahtev na koji ti treba da odgovoriš i onako da se snađeš u tom trenutku. Tako da je to dobra prilika da osetiš kako to izgleda na letu i onda kada prođu ta dva, da kažem, pripremna leta, kada uzmeš stvarno dobiješ svoju zonu na kojoj radiš, vrata za koje si zadužen i tako dalje, nekako se osjećaš sigurnije, tako da se ne sjećam da sam imala neku tremu. Sigurno sam imala i sjajan crew, sjajnu posadu koja mi je pomagala, koja mi je objašnjavala. Nekako ljudi vole da dočekaju nove ljude i uvek kažu, bit ćeš ti okej, zato što postoji negde to kako ću i ja, pogotovo kada vidiš recimo na 380-ici, main deck je ekonomska klasa, ima 400 putnika. I sada kad ti vidiš punu kabinu sa 400 ljudi, tebi nije sve jedno, ali opet kažem, nas nema malo i uvek imaš kome da se obratiš, gde da se okreneš, nisi prepuštena sama sebi i to je nekako olakšavajuća okolnost. Divno. Kada pogledaš unazad sada, nakon toliko godina kasnije, koliko si se promenila od prvog leta do danas? Mnogo. Ovaj posao te promeni, to ja nisam primetila kod sebe, to su primetili ljudi iz mog okruženja i mislim da je to divna stvar. Veliki je nedostatak kada ljudi nemaju priliku da se promene. I zato i svima savetujem da se oprobaju u svemu što im se pruži prilika. Da li je to posao za koji misle da će trajati celog života ili samo privremeno, probaj. Svaki posao, svako novo iskustvo tebe oblikuje kao osobu i rad sa ljudima je zaista fenomenalno područje rada na kojima ti možeš da upoznaš sebe, da vidiš koje su tvoje granice, koji su tvoji afiniteti, neko se pronađe u tom i shvati da zapravo želi celog života da radi u hospitalitiju, radeći možda za vodeću aviokompaniju će, ne znam, sutradan otvoriti restoran koji će dobijati razne nagrade, a možda neko kaže, znaš šta, ovo ipak nije za mene, ja sam više, ne znam, za računar i kancelariju i to je sasvim okej i zato bih savjetovala mladima, jer je mnogo lakše kada počneš sa 24 godine da letiš nego sada. I fizički ti je lakše i psihički nekako još nisi toliko oblikovan i onda mnogo lakše upijaš sve te promene, a onda kad se sve to iskristališe, mislim da sve legne na svoje. Godinama kasnije, danas, kako izgleda jedan tvoj radni dan? Pa ne izgleda ni jedan isto, baš zbog toga što nekada ustajem u 3 ujutru, nekada imam let u 3 popodne, nekada ni ne spavam ceo dan zato što mi je kasno uveče let, pa nisam stigla između prošle noći i ovog leta da spavam. Tako da u suštini nema pravila, svakako ustajem nekih 2 sata pre check-ina, jer mi treba nekih pola sata do posla i da kažem sat i po vremena da se spremim. Vrlo često pakujem kofere u poslednjem trenutku, to je nešto što apsolutno ne volim i kad bi mogao to neko umjesto mene da radi, vrlo rado bih mu platila. Da kažem da je to deo pripreme, kada stignem u firmu, kada se prijavim na posao, imamo taj briefing, čitav tim gde diskutujemo zapravo o tim procedurama, ponovo prolazimo bezbednosne procedure, postoje određena pitanja koje nam postavljaju iz tih
legalnosti razloga. Zatim komentarišemo servis koji radimo na letu, putnike, ukoliko imamo neke posebne, da kažem specijalne putnike, u smislu da li su to stari koji putuju sami, a potreban im je wheelchair, odnosno kolica, da li su to majke sa decom, da li su to možda osobe sa određenim invaliditetom i tako dalje, i na taj način se pripremamo da znamo šta nas čeka i da prosto obratimo pažnju na te posebne grupacije putnika. Onda idemo u avion, pripremamo avion, obavezne provere koje treba da izvršimo. Kreće boarding. Kada završimo boarding, naravno ukoliko kapetan dobije dozvolu za poletanje, polećemo, opet kao što rekoh, vrlo često postoji određeni delay zbog gužve na aerodromu, zbog predugačkog boardinga, izgubili smo svoj slot i tako dalje, sad su to različiti razlozi. Postoje određene stvari koje mi moramo da završimo na zemlji, u smislu, ne znam, na dugim letovima moramo da damo kit bag ili u biznis klasi mi recimo dajemo i peškire, i menije, i piće dobrodošlice i tako dalje, tako da postoji mnogo pidžame, tako da postoji zaista mnogo toga što treba da se odradi već na zemlji. Nakon poletanja kreće priprema, mi u biznis klasi postavljamo dušeke, uzimamo narudžbine za prvi obrok koji treba da služimo i tako dalje, i to onda kreće. Nekad se više zahukta, nekad manje. Pred sletanje opet priprema kabine za sletanje. I to su u stvari i najrizičnije te faze poletanja i sletanja, zato nam je važno, tada nam je maksimalni fokus na toj bezbednosti, tada servis pada u drugi plan, svako može da preživi bez čaše šampanjca, ali kabina mora biti osigurana na vreme kako bi kapetan mogao da se pripremi za sletanje, i hvala Bogu kada bezbedno sletimo, onda ide iskrcavanje, skupljanje svega po kabini što treba u smislu slušalica, ćebad i tako dalje. I onda ako smo na layoveru, onda svi zajedno idemo kroz aerodrom, ulazimo u autobus i stižemo u hotel. Wow, moram da priznam, ja sam te izgubila još kod sastanka sa timom. Sjajno, zaista. Kako izgleda sistem zarade? Da li postoji osnovna plata i dodaci po letu ili? Tako je, postoji osnovna plata i naravno ona se razlikuje u zavisnosti od toga na kom si nivou, da li radiš u ekonomskoj klasi, biznis prvo i tako dalje. I sat letenja takođe ima svoju cenu po zavisnosti od toga koliki broj sati u toku meseca letiš. To se pridodaje onoj osnovnoj plati i ti meal allowance koji se daju za troškove hrane na layoverima. Pa sada naravno u zavisnosti od toga gde je layover, zavisi i koliki će biti taj meal allowance, ali da kažem da je sve to suma sumarum ono što čini jednu mesečnu platu. Super što si to pomenula, eto je taj džeparac. Zanima me kako izgleda smeštaj. Poznato je da Emirates obezbeđuje svojim radnicima prevoz i smeštaj, je li tako? Tako je. Smeštaj koji Emirates obezbeđuje svojim stjuardima i stjuardesama se nalazi širom Dubaija. Nismo svi na istom mestu, tako da ima i onih srećnika koji žive ovde na Sheikh Zayed Road u samom centru grada preko puta Burj Khalife. U smeštaju je uglavnom dvoje, odnosno dve ili troje, odnosno tri, nikada nije mešoviti smeštaj. U jednom stanu, znači mogu biti ili samo devojke ili samo momci, dvoje ili troje. Svako ima svoju sobu sa kupatilom, zajedničke prostorije, dnevna soba i kuhinja. Stanovi, kao i većina stanova u Dubaju, su vrlo komotni, tako da tu bar nije problem što se tiče prostora. U jednoj zgradi mogu živeti i momci i devojke, kao što rekao, ali je bitno da u stanu nije mešovito. Ono što je prednost takvog smeštaja, što kažem opet, to je neko drugi plaća, apsolutno nemaš nikakve troškove života u tom smeštaju. Takođe, prevoz do posla, od posla obezbeđuje Emirates, ima svoje autobuse koje na određeno vreme dolaze i koji krug koristi kako bi išao na posao. To je isto veliki benefit, zato što kada dođeš s leta umorna, ti u tom autobusu malo zadrebaš dok stigneš do kuće. I da kažem, to je stvarno ono što je ljudima možda i najveći benefit
prilikom zapošljavanja ovde, zato što znaš i sama kada se preseliš negde pa treba da tražiš smeštaj i ostalo nije baš najlakše, a i u Dubaju dosta košta. Ono što je možda mana tog smeštaja jeste što postoje određena pravila koje moraju da se poštuju u smislu do koliko sati možeš da imaš posetioce, ukoliko neko hoće da prespava kod tebe, postoje određene procedure koje moraju da se isprate, odnosno da se firmi prijavi tako nešto i isto je mana što svi letimo u različitim dobima dana, tako da nikakve žurke, nikakva glasna muzika, ništa, nikakva okupljanja tog tipa nisu baš izvodljiva ukoliko recimo si ti danas slobodna, tvoja koleginica spava jer večeras radi i velika je sreća kada zaista imaš sjajne cimerke, jer onda nekako se osjećaš kao da si kod kuće kad se vratiš sa leta. Dobra stvar je što postoji mogućnost i zamene smeštaja, tako da eto, mislili su na sve, nekako su se potrudili zaista da to bude prilagođeno ljudima, da im što više odgovara. Naravno, uvek kažem i uvek se ograničavam kad neko kaže ovo ne funkcioniše savršeno, samo posade ima 25.000 u čitavoj grupaciji, a da ne pričamo gde su tu ostali, tako da su tu desetine i desetine hiljada zaposlenih i sve to treba uklopiti, tako da s obzirom na to o kolikom broju ljudi se radi, mislim da se zaista sjajno funkcioniše. Sjajno, to zvuči kao sjajan paket, jer ti generalno ne možeš da brineš uopšte o svakodnevnim troškovima, kao što si pomenula, jako dobra solucija za nekog ko dolazi i počinje novi život u novom gradu. Pored stana i prevoza i tog džeparca, koje još benefite imate? Da li je tu uključeno zdravstveno osiguranje, viza, popusti na letove? Tako je, sve to. Popusti na letove za nas, za članove naše porodice i za prijatelje. Ono što je još veliki benefit, bar ono što sam ja osetila kao veliki benefit ovde, jesu te članske kartice, Emirates Platinum i Face Card. Mesečno je članarina, ne znam, oko 30 dirhama, što mu dođe negde oko 900 naših dinara i sa tim karticama imamo popuste po restoranima, po hotelima, bazenima i tako dalje, tako da je to onako veliki benefit, korišćenje teretane za džabe i to veliki broj teretana po Dubaju. Tako da, eto, to mi se nekako možda najviše isplatilo. Koliko često uspevaš da vidiš porodicu i prijatelja s obzirom na tempo posla i putovanja? Imam tu sreću što moja porodica voli Dubaj pa onda često dođu u posetu. Dok sam radila u Kataru, svakog meseca sam išla kući. Opet kažem, ni Doha mi se nije dopadala i nekako mi je falila kuća. A sada, pošto mi je lepo u Dubaju, onda mi je lakše da oni dođu kod mene, pa da onda svi zajedno ovde uživamo. I trudim se sa njima, zaista svaki dan da se čujemo. Obavezno su poruke, poletela sam, sletela sam. Tako da imam zaista tu, što se toga tiče, dobru komunikaciju. Što se tiče prijatelja, zaista ne mogu tu baš da se pohvalim, iz razloga što ne idem toliko često za Beograd. Većina mojih prijateljica zapravo živi širom sveta, pa je to bila prednost ovog posla što sam mogla da koristim letove kako bih njih videla i opet kažem, sve je to vrlo individualno kako kome šta prije i ko šta voli, ali nekako sam već izgradila ovde život i veliki broj mojih prijateljica sa kojima najviše vremena i provodim jeste u Dubaju, tako da mi je, taj deo mi je super. Hristina, za sam kraj, šta bi poručila svim našim ljudima koji bi želeli da se oprobaju u ovom poslu jednog dana, odakle da počnu i na šta budu spremni? Uvek kažem, go for it. Probaj, pokušaj, daj priliku i moram da naglasim, zaista ne dobije se posao tako lako iz prve. To je, kao što sam već na samom početku rekla, zaista sticaj splet okolnosti i ljudi se vrlo često razočaraju. Ja probala sam 3 puta. Znam momka koji je probao 17 puta. Wow. I 17. puta je dobio posao. Tako da je upornost, istrajnost, rad na sebi nešto što je vrlo važno. Često nam se čini, ma šta sad oni tu očekuju od mene, ali oni vide nešto što ti možda ne vidiš u ovom trenutku. Ljudi se isto često stresiraju, ja ne govorim savršeno engleski, ne treba tebi savršen engleski, tebi treba engleski za komunikaciju i engleski koji će ti služiti da prosto možeš da ispratiš predavanje, da naučiš sve to što treba. Dosta engleskog se nauči u komunikaciji sa ljudima kada prosto živiš na govornom području,
ne kažem da je englesko govorno područje, ali jeste, ovde svi govore engleski jezik, nekako i vremenom ti to postane, mislim da ga naučiš i malo ga iskvariš, što se akcenta tiče. U Dubaju specijalno. Jeste, ali i to je isto čar života u multinacionalnoj sredini, tako da bih zaista savjetovala svakome da proba, mladima obavezno. Kao što sam rekla, verujem da će se pronaći, da će sebe pronaći pa će znati želim da se vratim kući ili ne, više sam se pronašla u ovom okruženju, ova vrsta posla mi odgovara ili ne odgovara i onda će dosta toga da nekako dođe na svoje mesto, a uz to imaju priliku da proputuju svet, da zarade novac, da zaista iskuse i takvu vrstu posla, jer je ovo nesvakidašnji posao, to ću govoriti ne znam koliko puta, jer jeste nesvakidašnji, ne postoji fiksno radno vreme, ne postoji pauza za topli obrok u toliko i toliko, nego kad se završi posao i imaš vremena da jedeš ili nemaš. Zaista poteškoće što se tiče spavanja, organizacije života, ali opet kažem, kroz to ljudi uče dosta o sebi. Mislim da se dosta uči o time managementu, zato što avijacija ne trpi nikakva kašnjenja. U avijaciji vrlo često kažu, ako stigneš tačno na vreme, zakasnio si. Uvek moraš biti malo pre vremena i to su neke možda dobre navike koje ljudi razviju ukoliko nisu do sada živeli samostalno, odnosno odvojeni od porodice. To je isto prilika koja će dosta toga kazati njima o njima samima, izaći će na površinu njihovi strahovi, njihove želje, njihove ambicije, loše navike, dobre navike i onda kada je sve tu na stolu, onda će znati zapravo s kim imaju posla. Divno, Hristina. Hvala ti puno što si podelila svoje iskustvo sa nama i hvala ti što si nam zaista približila kako zapravo izgleda posao u avijaciji i život u Dubaju. Hvala tebi mnogo na pozivu, zaista sam uživala i želim ti mnogo sreće u nastavku ovog podcasta. Hvala. Ako vam se epizoda dopala, zapratite kanal i podelite sa nekim kome bi bila zanimljiva ili korisna. Vidimo se u sljedećoj epizodi sa novom pričom iz Dubaja.